Leteći mod uključen. Vrata garaže. Mi moramo Expo da napravimo, zemlja će da procveta, bit će promenjen. Potpunosti, nama će 2028. godine metro biti gotov, iako je Đilas obećavao da će biti gotov do 2011. godine. Mi ćemo da ga uradimo. Mi moramo Expo da napravimo, zemlja će da procveta, bit će promenjen. Potpunosti, nama će 2028. godine metro biti gotov, iako je Đilas obećavao da će biti gotov do 2011. godine. Mi ćemo da ga uradimo. Moramo Expo da napravimo, zemlja će da procveta, bit će promenjen. Potpunosti, nama će 2028. godine metro biti gotov, iako je Đilas obećavao da će biti gotov do 2011. godine. Mi ćemo da ga uradimo. Radit ćemo kompletno spajanje i to vozovima aerodroma Nikola Tesla sa centrom grada, ali ćemo da spojimo i Obrenovac, pa ceo kružni prsten oko Beograda.
Expo da napravimo, zemlja će da procveta, bit će promenjen potpunosti. Nama će 2028. godine metro biti gotov, iako je Đilas obećavao da će biti gotov do 2011. godine. Mi ćemo da ga uradimo.